klipovi, znaš od kada su ti klipovi? Ma kakvi klipovi, čovječ, što me štipaš? Što me štipaš? Nemoj da je gura. Što me štipaš? Što se dešava? Nemoj da me štipaš. Nemoj da je gura. Jo, što se dešava? Nemoj da je gura. Čuješ? Alo! Nemoj da je gura. Što se dešava? Ništa. Što se ne dešava, nemoj da je gura. Čuješ? Čuješ šta te pitam? Ništa se ne dešava. Nemoj da je guraš. Što se nerviraš? Što komuniciraš s njim? To je moja stvar. Pa jesu... Ono, okej. Vidi, da to objasnim. Mene boli kurac. Mene ne interesuje. A praviš od sebe kurvetru, razumiješ? Pa dobro. Znaš zbog čega ti to govorim? Za one stvari za koje čovjek ne zna. Razumiješ? To što ne znam, to ću vam da kažem. Pa reće ti, sad znaćeš. Razumiješ? I ti ubrzo, za dva mjeseca, sve. Ne zvala se ja Milena, jer ovo više za mene ne postoji. A šta je problem, ženo draga? E tako. Šta je problem, u čemu se radi? Milena, popričaj se nekako. Ma šta je problem, ne znam šta je problem. Ne interesovalo, ne vrlo. Ma šta je problem, jel? Ne, nego nema povrljenja. Ma šta je problem? Nema povrljenja. Ma šta je problem? Ma šta je problem? Šta? Šta je problem? Šta je problem? Nemoj ti da vičeš na mene. A šta je problem? Ništa. Šta je problem? Ma ništa. Pa šta, što ne pričaš? Ma upusti se. Pa reci šta je problem. Pa reci šta je problem. Uskoro. Vidi, reci šta je problem. Uskoro ćeš vidjeti, uskoro. O čemu se radi? Uskoro. A šta je problem? Pa uskoro. Ja dobro s tobom ne pričam. Uskoro ćeš vidjeti. Šta je problem? A kako ne pričaš njim? Šta je problem? Sada pričam s tobom. Šta je problem? Problem je u tome što sad kad si zašao, ja sam ga namjerno ovako zagrlila. Što namjerno bilo koga grliš? Koga ja grlim? Ako si rekla da se nećeš kurvanski ponašati. Na šta ti sa mnom nemaš ništa. I pitanje je da li ćeš ikad imati, ma jedi govno, otvoreno ti kažem. Ma jedi govno, a što radiš evo to? Evo ja ti otvoreno kažem da jedeš govno. A što jedeš ti, ti govno? Nećeš, pitanje je da li ćeš ti nekad imati nešto. Ma ne moram ni imati, a što radiš to? Što se ne pridržavaš svoje riječi? Jel? Zašto se ne pridržavaš svoje riječi? Nemam više. Zašto se ne pridržavaš svoje riječi? Jel? Zašto praviš kurvetnu od sebe? Jel? Jel? Jesi glupa toliko? Zašto to radiš? Šta hoćeš? Ti da imaš poverenje. Ma šta te boli kurac? Sad ti kažem! Ma ja da sam htio, ja bi uradio što sam htio ovdje. Mene ne interesuje. Šta ti je zbog mene, nećeš nemenom da kureš? Ma nije zbog tebe, neću, ne interesuje me to. Ne interesuje me to, čovječe, si bolesna. Ne interesuje. Ne moram si, neću s tobom da možem. Ne interesuje me to. Jel ti jasno? Dođe ovamo, od ovamo dođe. Ne riješim s tobom nasamo. Ne interesuje me to, čovječe. Ali ja tebi ništa nisam rekao, što sad na mene vičeš? Aj sjed ovam. Sjed ovam. Što na mene vičeš sad bez veze? Što radiš tu? Što me nervira? Ne, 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 ne,